I pozdrav Juri, moje ime Sone, dobrodošli, dobrodošli u novi klip. Da, dobrodošli u novi tu klip, je sa nama, inače ne. Tu je sa nama Cogu, idemo 1000 lajkova na ovom klipu, uglavnom nema facecama zato što ne želim, znači mrak je već uveliko pao ljudovi, nemam dobro osvjetljenje, tako da ne želim Sone, da vam izbacim. Gdje je prošli mit? Prošli mit je copyrightoman, uglavnom šta sam htio da vam kažem, danas Maknu radimo, znači jedan mit. Danas radimo ovaj mit šta će se dogoditi, znači kada Brad odi na svoj budući grob, bukvalno. Mogu bi ja ovdje sine i zamijeniti na Mihajlo. Nadam se da ne frame dropuje snima sa Farapsom, on skida bože FPS-a, tako da idemo sad vamo. Već je akcija ovdje počela, malo sam vam, znači kato u emisiji da i ne gledate čitavu, zašto? Zato što bi bilo malo previše retardirano i ne zaboravite logično da lajkujete klip, shareujete i da pišete, to jest da predložite dole u komentarima još nekih mitova, logično. Sad se vam desno još da dva auta pojaviti. Inače, ne volim ovu misiju nikako, brate, ali nikako, već, znači smara bože, sad moram sam... aktivirati ovaj, igrali, pa bukvalno, kad ono hoćete, evo ga ka scena, to ćemo laganini, znači katovat i znači malo ćemo proći pa ćemo preuzeti Bredovo tijelo i onda ćemo ga logično šta Cogu. Pa ništa, ubiti, šalim se, idemo na njegov budući grob. Idemo na njegov budući grob, da vidimo. Postoji li tamo šta je tamo u pitanju i te zajebance? Da, ja zapravo ni ne znam šta je, da li tamo uopšte postoji sad njegov grob dok on nije umro. Dobro si to rekao, ja nisam inače nišao. Eto, tamo ćemo da vidimo. F9, znači moram brzo u F9, ovdje ovako, desni klik na njeg, idemo pad option, idemo tu. Tu je tu, sinek, on je preuzeo, znači sad ga možemo kontrolisat. Oho, moram brzo uključit ovu, ne. Moram brzo ovaj modu. Ubit ćete policije. Stan, to je to, uključeno je, ne možem sad niko ništa, sad ćemo sebi da spunujemo jedno auto, znači nema Loki da što ne ide pješke do gore, jel tako jeste, šta ćemo uzeti Cogu, šta ćemo da uzmimo? Uzmi T20, a ne mogu ga ba mrskom, uzit ću Osirca. Ma uzmi F9 pa se premesio. Uzao sam Osiris, znači idemo sa Osircom laganini, znači na Bredov budući grob. Inače Cogu, imaš ti znači predstavu šta će se uopšte dogoditi? Ja brate, znači ne znam šta da očekujem. Iskreno, možda brate i ne postoji stvarno grob. Pa da, zato ne znam, zato ni ne znam šta da očekujem. Vidio ovu, ne može pravo, ej jebi ga. Ništa, a ti treba ovamo. Skrenuti volan na ovo. Ma skrenuo sam ja volan, ništa ti ne skira, evo mene koja grublja. Evo znači preuzeo sam Breda, laganini, sad idemo ovamo. Vidi ovo, policija me ne prati brat. Mada mi ono ne znaš, pratite. Sad stan, aha vamo je grob. Tako da sad ćemo da vidimo znači da li uopšte taj grob postoji, ali postoji očigledno. Postoji. Pazi da ne propadneš samo. I da ima onaj glitch kao. Evo me znači na grobu, će li se šta dogod brat? Neće ništa očigledno. Neće, op! Vidi ovo brat! Pazi ovo, Šta se desilo? Kad pucam u njegov onaj kao, znaš, spomenik. Da? Ništa se ne dešava, bukvalno njegov ne mogu ono kao... Naprimjer pucam ovaj drugi i fazon lomi se kao spomenik, znaš. A u njegov kad pucam ništa brat. A jel ima sanduka dole? Ima sanduka. Sanduk je dole brat. A da probaš ti ući pa napraviš vremenski paradoks. Sad da napravim vremensku karnu. Vidio ovo života. Probaš ući brat. Brate što, bez zajebancije znači, evo pogledajte. Pucam u njegov grob, ništa, kao da meci prolazi kroz... Nije, ne prolazi brate, direktno pucam u ovo. Međutim kad pucam u ostale, evo pazi ovo, ajde ovaj. Možda je samo ovaj red, sad ćemo mi vam ovo pokušat. Op, ajmo, vidi ovo. Znači, drugi spomenike mogu, ajde kažemo, na neki način da srušim tako što pucam u njih. Ali pucaš možda samo kroz teksturu. Ne, brate, ne znam jebiga. Uglavnom, ništa se, brate, ne dešava. Ali bukvalno ništa. Stani. Probaj srednjak da pokažeš. A? Probaj srednjeg. Kako ono ide? Ne znam. Ne može to, ja mislim samo u autu. Može i vamo. Op.
Ništa, ništa jebeno se nije desilo. Ajde vam da vidimo i malo šta. Nema, ovdje je sve zgličovano. Pazi ovo, brate, prolazim kroz ovo sranje. Au. Uglavnom, youtuber, bukvalno se ništa ne dešava. Evo, došao sam, znači, ali postoji, znači, bez obzira na to, bukvalno, ovaj, što je on trenutno, znači, trenutno živ, već unaprijed postoji njegov grob. Zašto? Zato što, razumiješ, čovjek je već umruo, ali on ne zna za to. Probaj da skočiš u grob, možda bude nešto. Ne znam, brate, sad ću probat. Op, on skoči na glavu, propadam negdje. Niš sinek, upao sam u vodu, znači, evo ovako vam youtuber izgleda. Koji kurac, brate, znaš šta se desi? A? Ok, ipak je se nešto desilo. Vrati me tamo ispred ulaza, znači, na groblje, znaš ono. Znači, skočim dole skroz, upadnem u neku vodu, sad ćemo ponovo da probamo YouTube, da vidim da li mogu ovi ovdje grobove da rušim. Mogu, brate. Mogu, bukvalno, sam svoj ne mogu, mislim od ovog nije svoj, logično. Ovo, ajmo ovamo, op, evo ga, već propadam ponovo. E sad, i teleportujem automatski tam kod auta. Sad ćemo vidjeti, to će se... Ali čudno je to što je već spreman grob za njega. Pa to ti kažem, znači, to je već, on je unaprijed, oho, vidi kako ispod izglede. A da probaš ući sa F9 u grob da vidiš da li ima bre. Bravo, znači sad ćemo da vidimo da li je uopšte bre tu, znači sad sam ušao u F9 mod. E, gdje je njegov grob, evo ga ovam, op, moram malo, op, brate, ništa. E, ima! Ima, kosturska glava, jel vidite youtuber? Bez zajebanci, znači čovjek je već istruo. A zapravo ga kontrolišemo. Brate, ovo je kosturska glava 100%, znači bukvalno, zapravo ga, što Cogu kaže, kontrolišemo, a on je već, znači, sahranjen. Paz, u stvari nema, stan. Ali pazi ovo, brate, nije u sanduku, nego izvan sanduka, dole desno, znači, u ćošku, ovaj kosturska glava. Fuck. What the vidite fuck? Ovdje youtuber kosturšku glavu. Mislim, ja nisam čorav 100%, a sad unutra ovako kad se namjestim nema niđe nikog. Ništa, evi ga. Ovaj, uglavnom već probali smo to, ništa se nije desilo bukvalno. Ovaj, sem da je on već sahranjen, da je već umro, da je već istruo, razumiješ, i da jednostavno postoji taj neki glitch efekat, mada ovaj nemam pojma. Tako da, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, pišite dole u komentarima kakvih još, znači, ovaj, mitova želite, ovaj, tako da, eto, to bilo to, obavezno posjetite brata Cogua i veliki pozdrav od Šoneta.